Poljoprivrednici u Turiji počeli su setvu pšenice i, kako navode, tu biljnu vrstu gaje najviše zbog plodoreda, vodeći pri tome računa da u tehnologiji proizvodnje primenjuju sve neophodne agrotehničke mere uz obavezno poštovanje optimalnih agrorokova za setvu hlebnog zrna. Ja se struke pridržavam i tako da sam krenuo na vreme. Spremio sam na suncokretištu i na kukuruzu, na džombi, tako da tanjirao sam, išao sam tom redukcijom i gotovo. Koliko ćete posejati pšenice ove godine? Pa tu oko 30 neko jutro. Da li vi u setvi koristite deklarisano seme pšenice? Da, koristim deklarisano seme, uglavnom strano, ali malo i domaće, ali deklarisano koristim. Miroslav Medurić, ratar iz Turije, ove jeseni odlučio da poseje pšenicu na 6 jutara. Nisam prošle godine sejao, imao sam ječam, a sad će biti pšenica posejana. I evo što vidite kako je ovo seme, ovo je deklarisano i evo sad to će da uđe u proizvodnju, pa da vidit ćemo kako će biti. Poljoprivrednici iz Turije kažu da država treba da subvencioniše upotrebu deklarisanog semena. Treba da se subvencioniše deklarisano seme. Jer će ga ljudi više koristiti i više će sejati nego ovaj sa tavana. Da li treba pšenica se plaća po kvalitetnim grupama? Pa treba da se plaća po kvalitetu semena i treba da bude subvencionirano za setvu. A uz upotrebu deklarisanog semena, jedan od osnovnih činilaca uspešne proizvodnje pšenice u vezi i sa poštovanjem optimalnih setvenih agrorokova, kaže agronom Goran Drobnjak. Pšenicu bi trebalo posejati do kraja oktobra, znači to je taj neki optimalni agrotehnički rok, a poslednjih godina se pokazalo da najbolje rezultate daje ta neka setva u drugoj dekadi oktobra. Prošle agronomske godine pšenicom je bilo posejano, kako se procenjuje, preko 589.000 hektara, ostvaren je prosečan prinos od oko 5 tona po hektaru i ukupna proizvodnja od oko 2,97 miliona tona hlebnog zrna.